Pozdrav, svima došli u Supermarket Simulator. Ne moramo RTS čitati, to je samo... Da je tek razvoj, to može se reći. Znači, detalji su apsolutno dobri. Imaš jako veliki izbor detalja kako ćeš napraviti da bude igri. Šta? Znači, mogu imati 75 Hz, ali mora imati određenu rezoluciju. Tako da, vjerojatno ništa od toga. New game. Da imam baš kako započima ova igra, imala i neku priču. Da sam rekao onako bez veze, nema priču naravno. Da, slično kao ovaj. Other goods for using your computer. Interact, carry, hold. Aha, hold, dobro. I onda kaže, kako na market, jo? A pa da. 1-1-1-1 sve, aha. Čekaj, imam ja, koliko ima novaca? Aha, samo. Da si prebacim ovo. Tamo nemam dovoljno. Tak, tražit će nešto toga što je zanimljivo. Šta je najskuplje? Ove najskuplje stvari ću zapravo maknuti. Šta je sekundarno najskuplje? Ajde. Čekaj, ovo ostane. Vidi, ima ovaj, samo. Šta je ovo? Pa jesam, da, i šta sad? Dobro, znam kako igra ide, ali zašto imam ovaj skrišnik ovdje? Aaaa! Jako, jako dobro. Da im sada ovo je šećer, a? Da. Pa šećer obično bude ovako na ovim policama, ovako... Kak se kaže, ups. Samo, kako ono uzmem? Čekaj, hoću ovdje... Vidio? Baš moraš nekako obilježit to, tako. I onda, trash, dobro. Ovo je neka, eto, pašta. Kako kaže ovaj pašta? Znači, gost sa HC ovoga, kako on to igra i on je to dosta više napredo nego ja, sad, dobro, ovo je početak. Ajde ovoga, pošto je to kao nešto slično tome. Dobro. Ovo je kao brašno. Brašno pored šećera, no zašto ne? Tako. E pa da, kruh. Pa stavit ću tu dolje, evo, ne znam. Tako. Cijena. Moraš baš kliknu na to. Znači mogu reći, ja ću reći točnu cijenu, market price ću staviti, znači 3.12. Profit mi je 2 i nešto eura, nije nešto specijalno, šta ćeš? Opa, šećer je dosta skup, pa dobro, šećer je uvijek bio skup, eto. Čak i dok se obile kune, 83. Ovo je, koliko ja njega dobijem? A koliko ga prodajem, evo. Dobro, brašno, da, isto je uvijek bilo da sam skupo. 71, aha. Baš me zanimljamo da će vikati ljudi da im je preskupo to nešto, a nudi market price, kako bi rekao, 3.96. Open the store. Samo što sam otvorio, opa. Carry hold, close checkout, interact. A moram, čekaj. Ne, nisam htio to maknut. Samo. Carry, hold, close, interact. Aha, samo klikneš jednom. Znači, kako ono ovako, i uzmem pare. Change, aha, moram mu dati 4 centa. Da. Znači ono ovako, 1, 2, 3, 4. I onda kaže, approve, dobro.
sad bit će vic da će reći da nema tog nečega, a ja to nečega i ovako i onako nemam. Aha, to je sad ovoga, Čekaj, mogu pisati sa brojima? Mogu 3,12. I onda enter, a? Može i enter. Opa, kartica. Bolje, mislim da je brže ovako, a? 7,67, nemam pojma. Ljudi vode stavlja karticu u moju mašinu. 95. Vidiš, oni se sagnu. Vidiš, to je zanimljivo. Čekaj da pravam, možda je, ne znam kako mi brže iskreno, cijelo... E sad, moram biti 0,8 ili 8, nemam pojma. Ups, 0,8. Sad sam ja tu vidiš, ja bi se kretao, ali ne mogu. Pa, neki glumac, a? Ovo ljudi dat kartice svoje. 54. Čekaj, ne moram ništa dati, aha. Aha, ne, change je, aha. To je 2 eura, aha, čekaj, kako ću sad ja to... 1, 2 i 33. 25. Šta sam ja sad napravio? Aha, nisam dovoljno. 25, 35. Čekaj malo. Neki money bug, aha, evo šta me uči to. Znači, na ovo, aha. I onda, 5 valjda, još 5, ne, čekaj, vrati, nego, 1, 2, 3, tako. Ja sam novi u ovom gradu, ovo je nova trgovina, ja sam jako fiški, kak se kaže, kak se zove, fišak na blagnani, učim se zapravo, evo, iskreno, zato ste malo čekali. Čekat ću da dan završi, pa ću onda možda naručiti neke stvari. Aha, 6,83. Ajde dok sad, čekaj. Bak, aha. Možda da naručim neke nove stvari. Šta sam ono? Ima kao, da, to fascina, ima znači šećer, brašno, ovo ono, taj, kako rekao, kruh i to sve. Naprimjer, ovo mi treba, šta ono još nisam, aha i ovo. Ja sad imam taman dovoljno da ostanem, ovako samo kliknem, a. Čovječe, 10, 5, 6 i 88. Ups, ovo je cenat, aha. Ups, ne. Čekaj. Samo 5. Aha, sad sam već blizu. Jesam neki, jesam matematičar, nikakvi je. 50. Ne mogu baš toliko. Čekaj. To je to. Sad gledaj, opet veliki. Aha, ne moram ništa. Aha. Kaže, 4,83. Tri, zašto mi dajete kartice za tako malo iznose? Ne mora se zezda sad sitnišem. Čovječe. ne, samo 20. 5. Ovako. Dobro. I još 80 centi. 88. Ima moje nove stvari, sam naručio. A ne mogu stić naredat na ovoga checkout sa full. Dobro, malo pričekaj. Sad da poredam ove nove stvari. Čekaj, ovo... No kako bacim? Troll, aha. Drop onda. Vidio ovaj već uzima. A ne, on čeka, dobro je. Pristojno. 5 cijelo...
Sad će on uzeti, da, 98. Baš moraš čekat da završi dan i onda, ovoga, radi to sa cijenama i svime. Jer onda oni to iskoriste. Opet checkout, interact. Aha, 63 centa, to je ovako, 50, 10 i 3, 1, 2, 3. Već sam nešto naučio, opa, malo sam više. Onda čekaj ovako, 10, 20 i 4, 1, 2, 3, 4. Čekaj malo. Mračnost je ovdje, znate, moram svjetlo upaliti. Mračnost je. Cijelo 71. Malo sam slučajno pogledao. Zašto vam se čelo sjaje, koriste se glanca u kadi jedno 3 dana. Mislim, čem ja pričam, meni se isto sjaji. Cijelo 94 DD, čovječe, ups, ne. Cijelo 96. Sad su baš navale pred kraje, to je to. Aha, da mi pare. 1.38, to je 20. 30, a ček. Mogu ovako skrati put, ne mogu, dobro. Četiri, samo. Gdje sam pošao. 4, 10 i 5 i ovako. Dobro, pa ne moram ja računat zapravo te cifre, jer to bi ispao jako loše i jako brzo. A, čekaj. Sad će license using computer. A, finish the day. Evo, sve smo prodali. Ostaje ovaj novi proizvod koji sam eto, koji sam tek dobio. A tu će biti sve nešto slično sa sličnim, znači, bar da toliko organiziram ovoga trgovinu. Mogu trčat? Mogu, čovječe, pa što mi ne kažete. Tako, znači to je 4.50. Tako. Licencu, ti bi licencu, druže, to je onda di. A ne, sad malo. To je onda market, ne. To je onda management, a? I onda uzmem ovo, store level 3, ja nemam store level 3, o čem mi vidit ćemo, ne. To možda, da, ne vrijedi mi sada, dok ovoga, ne da bi te level 3. Ništa, ovo je X. Ne, čekaj malo. Market. I sad ću uzeti ovo nazad, opet što sam imao. Ovo ima zapravo, možda mi jedna ova treba. Koliko imam? A ima dovoljno. Ah, čekaj. Aha, dobro. Sada kaže enter. Završi dan. Product not found, 2 komada. You received daily bills starting today. Make sure to pay the bills using computer before do them or they pay automatically. The more electrical device, the more expensive the bills. Logično. Znači, kaže računi, to je onda ovdje. Nema ništa, o čem mi pričamo. Imam nove proizvode, opa, vidio. Da, jesu kupovao se ovo, ali prilično siguran da neće sve stati da... imam
Dobro, sad kad nemam... Ke, mogu ovako, da. Dobro, ovoga nema nikako, ti to ono stoji, aha, ovdje dolje. Čekaj. Zašto neće, aha. Ovo je neki šećer, gdje sam njega stavljao. Sada nešto sad zveznio. Izgleda da jesam. A ne, nisam. Ne možeš vidjeti zapravo, zlosa je sitno. Ups. Sad sam slučajno tu poredao. A tu sad bio nešto drugo. Mislim da nije bio ništa. Ali ti znaje, sad ću ja saznat. Pome. Da, bio je kruh. Na kraju su pokupao je sav kruh. Aha, cijena ostavljena ista, bez obzira što si kao zeznio stvari i ovoga... I ovoga... Kak se kaže... Stavio je nešto drugo. To je bar nešto. Aha, to je ista cijena, dobro. Neka, htio sam malo popuniti police. Možda da još malo, imam još nešto novaca, možda da još ovoga uzmem stvari iz ovoga, iz marketa. Naprimjer, šta mogu ići najviše? Šta je išlo najviše? Šećer i brašno. I ulje. Čekaj, ulje. Aha, da, ulje nije mogu ići kad nisam još bio stavio na police. Znači, šećer. Ne, čekaj, gdje je šećer? Jedan. Šta sad, ne znam. Kad bi pisao, aha, piše cijena, dobro. Piše ovdje da koliko sam čega stavio u ovo čudo. Pokušavam gledat, to je to. Ne. Sad ću sad sve pa ću odbit, na primjer, ovo. Imam, da. Olje! Olje, ovo nije ulje, olje. I to konzumovo. Ajde da bude prašno u nekom pravcu sa onim drugim. A kruh sad neće biti, ali nema eze. Nek bude pored brašna. I sad šećer. Čekaj, mogu se zbilja, ne, ne mora biti 7 naravno. Pa sad iskreno. Da malo popunim prostor. Opa, ja bi se zabio u... Mogu da odem? Mogu, to je to. Ovdje se stvarno čuje neki zvuk kao da neko nešto radi, ali... A šta rade, ko zna. I ovi traktori se voze posvuda. Traktori. Ne, koliko će stvari pokupasa kad je ima malo više. Ne, nije baš uzeo puno. A dobro opet. 19.22 sam mislio napisat. Zato što sam najko iz nekog razloga da osmice budu gore. A dvice dolje. Mislim, samo za primjer nekaki. Doslovno, samo sad ću pokazat na šta mislim. Ovaj broj, znači dolji je treba biti gore, a dolji, gornji dolje. I to je to, sva mudrost. I to me lagano zbunjuje, znate. Da, gospođi se svidjelo kupovat kod nas pa došla ponovno. Samo što morao zadnji put čekat, možda ovaj put neće. Dajmo, da, ona je odlučila prije doći od gospodina. I opet kartica čini mi se, mislim da je zadnji put bila kartica, D samo, a? Da. Aha, mora kliknu na karticu i onda kaže 12.71. O, ovo je brat blizanac, ja bih rekao da je. A brat blizanac plaća sa ovim... čekaj, sa novcem. E sad dok nije neko došao. Vi ste jako visoka gospođa, čak više od nego ja.
A onda hoda po zraku malo. A ne, nije, dobro je. Ej, malo smeće neko. Izgleda, gospođa opet hoće nešto kupit. Aj, može, može. Da li ću uzeti isto? Neće. Ali toliko faj stvari opet plaća karticom, zanimljivo. Bili ste malo prije i jučer ste bili i opet vam fali. A, ovo je neka... Neka druga. To je to. Točno vidiš, znači ne laže igra, znači koliko uzme proizvoda toliko ima u vrećici. Nije sad ono magično ima više, a stava manje. To je bar nešto. Pa sad tehnički ne moram ništa ovoga, znači možda ovoga. Da, mogao sam uzeti još ovoga, dobro nisam imao para, da, u tome je bio problem. Daj mi znači sada dvije ove, ups ne, tri. A to je 23, a ovo je lako je 15. Naruči. A, nisam platio, tako. Ajde. Samo to i kartica i to košta 2-3 eura, tako, a? Eh, ne da mi mira. Sada gledaj luđački neki broj, opa! Da, mogu mi dati sigurno toliko. Kako ono, vraćam sa desnim klikom. 7, 5 i 2, nema on je baš 2, nema veze. I 4 centa, 1, 2, 3, 4. Možeš, slobodni ste. To je to. Uska su vrata. Ja bi malo prošao kroz njih, ali ne ide baš tako lako. Da vidim baš ti ću ovo stajat. Ja bi sad ušao u ona vrata, to je to. Kaže 18,20. Čekaj, aha da mi je pare. Nisam dao nazad ovoga. Sama od 7, čak ovako ću pravo skratit. 20 čovječe i 9. Up, pa čuj mogu, ne. Ovo vrati. 1, 2, 3, deri miško. To je to. Opa, 3,7. Čekaj, 20, 10. 5, 2, 50, 25, i, čekaj. Aha, dobro je. Ja gledam šta mi dade čovjeke, di su pare. Opet je mrak, čekajte malo. Sekunda. A on mi dao pare baš. To je to, slobodni ste. 66, a čeče. 50, 10. 5 i 1, 3. Rekao sam matematika ne služila, bar sam se znao snaž sa nečim drugim. 6 centi, bar nešta. Ništa, to je to. Ovo strpljivo čeka na ulici da se pokupi. Šta je to? Aaaa, rezanci. Ovo ću reći ono tijesto, ne. Nije to pašta, dragi Igore, to je ovoga... Kako bi mi rekli makaroni, vamo kod nas. Jel se mijenjava možda cijena? A je, viš. Ali ne budem se, što je zanimljivo. 2,13. E viš, ovo je isto, da, zato i ne kupuju. 2,99. Profit 0, a čekaj malo, čem je što su? Ajoj, čekaj. Ja se krivo cijelom gledao. 5,98.
Ja sam krivo cijeno, čekaj malo gledao. 3,12. Da, da, dobro je, dobro je. Nisam ništa mijenjao zapravo. Seran cijelo... Nije ni pisao da se promijenio cijelo... Da je zva. A dobro. 4,26. Čak ovo s karticom je još najbolje. Znam što uvijek daje malo iznose... Malo iznose ovoga... Glupa je vamo. 96. I to je to, ja vjerujem. E, da, licencu. Ovo ću zatvorit. Pa čuj, dobro je. Ne fali previše stvari. Znači, ovo je X, management, jel, nije BIOS, nego... A ne, ni to, nego licence. Imaću bocu vode, sir. Kafi, dark roast, aha, kava, jaja, 8 komada, mlijeko i čaj. Dobro. Prosat ćeš fridž od shelf. Shelf? Da, zato zbog ovoga. Management, jel, to bi bio... Ne. To je onda možda market. Da. Pa frižider mi treba za ove nove stvari, a to ću uzeti. Ovo je, više, on je kupao ovaj, meni zanima ovaj. E kad se već kod nekih stvari, sad treba sama, šta mi fali? Kruha, ovoga, dobro, ovo stalo ima zapravo. Ne, čekaj, kruha ima, a ima kruha, ima svega zapravo. Onda mogu uzeti ove nove stvari što sam dobio. Ne, produks, čekaj malo, gdje je sad ovo? Svašta gledam što ne piše ništa. Znači nove stvari. Nove stvari su ova kava, ovaj sir, voda, jaja, mlijeko i ovo. Ja nemam te pare. Dobro. Ništa, odjavi dan. Pa će razmisliti što ću kupiti sve. Svi su bili zadovoljni, to je to. Znam šta ću, kako ću. Frižder. Ok, čekaj. Kava ništa. Ovo isto ništa. I ovo isto ništa. Šta će onda na kraju kupiti, jebote, ne. A ja nemam para. Pa kako ja nemam para? Ma ništa toga. Ne mogu ništa naručiti, nemam novaca, čekaj malo. Sada treba račune neke platit. Bills, e pa da, 3 ojra. Ili čega već. Koliko je to minutaža? Nisam otvorio trgovinu. Pa, ne znam kako, nemam novaca, evo iskreno. Carry hold. Čekaj malo. Aha, ja sam ušao u kasu. Možda ovako. Vozi me u grad. Mislim da, opa, čovječe. 5,98. Opa, malo veći iznos. Čekaj, aha, ja se zbudio sa onim achievementom. E!
Aj, poslužim još ovo dvoje i završam video. Nastavljam. Čekaj, mogu spremiti kad hoću? Mogu. Aha, čekaj. Opa, 4,83. Devet, rano. I to je to. Ako vam se svidio, ostavite like, pretplatite se za još i vidimo se u nekom drugom videu. Ćao, čao.